Jutro smo pričali o tome koja je razlika između loših i dobrih kompanija. Loše će izdati saopštenje o tome koliko su ove godine zaradile. Dobre će reći kome su ove godine pomogle. Takav je primer priča koja sledi. Vojvođanska banka je u pitanju, ali pre nego što predstavim moje gošće, iznećemo podatke koje moram da pročitam sa papira zato što su strašni. Zvanični podaci Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja kažu da u Srbiji živi 6800 dece, oko 6800 dece bez roditeljskog staranja i oko 1300 dece palih boraca. Kada završe obrazovanje i profesionalno osposobljavanje, oni napuštaju sistem socijalne zaštite, prestaje pomoć države ka njima i bivaju prepušteni sami sebi, dakle negde od svoje 18. godine. Postoji jedan projekat socijalne inkluzije mladih bez roditeljskog staranja i dece palih boraca koji se zove Budi svoj. Dve dame sa mnom su jutro u studiju. Zorica Džida je direktorka sektora društveno odgovornog poslovanja Vojvođanske banke. Dobar dan. Hvala što ste došli. Milena Jakšić je koordinator projekta Budi svoj fondacije Uključi se. Dobro jutro, Milena. Dobro jutro, Stanja. Sa oba smo se već sretali raznim povodima, ali mislim da lepšeg od ovog nema i mislim da je ovo najbolja poruka pred Novu godinu. Upravo. Dok neko misli šta će da obuče, vi ste mislili kako će neki da prežive među nama u stvari. Milena, da vas samo kratko pitam što se projekta tiče. Kako pomažete deci koje nemaju roditelji? Kako pomažete deci palih boraca? Pa, kao što ste malo pre rekli, brojke su takve kakve jesu i ono što je činjenica jeste da u jednom momentu oni napuštaju sistem socijalne zaštite, takozvani proces osamostaljivanja, kada oni zaista bivaju prepušteni sami sebi. Iz tog razloga je i pokrenut projekat Budi svoj sa strateškim partnerom Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, podržan od strane Ministarstva omladine i sporta i uz generalno donatorstvo Vojvođanske banke. Projekat uz edukativni deo koji se tiče radionica gde deca usvajaju veštine. Za sada smo prisutni u 10 gradova i održano je nekih 60 radionica od maja do sada. Postoji deo projekta koji se obraća direktno na zapošljavanje i drugi deo koji se obraća direktno na samozapošljavanje mladih iz ovih kategorija. Kada kažete samozapošljavanje, šta to znači? Kako oni mogu da se zaposle? Čujemo za mnoge razne, ne znam, start-up kredite, za IT tehnologije, ali to je mnogima od njih nedostupno. Šta konkretno može da se njima? Znate kako, prvo ovaj deo kada pričamo o zapošljavanju. Kao što ste rekli, zaista veliki procenat njih izlazi iz sistema socijalne zaštite tek po navršenoj srednjoj školi. Zaista mladi suočavaju se sa svim izazovima koje svet odraslih nosi sa sobom. Njima treba posao da bi se uspešno osamostalili. U suprotnom, sve ono što je rađeno, sva podrška negde pada u vodu. Naravno. Iz tog razloga po prvi put je naše ministarstvo pokrenulo kreiranje baze podataka, nacionalne baze podataka i to je aktivnost koja se sprovodi u okviru našeg projekta. Mehanizam je sledeći. Intervjuišemo decu u gradovima gde oni žive. Njihovi podaci se ubacuju u bazu koja je, kažem, na nacionalnom nivou. Sada smo u fazi kreiranja, prikupljanja podataka. Tako da, privatni poslodavci mogu da se obrate direktno Nacionalnoj službi za zapošljavanje, ministarstvu ili nama, oni koji su motivisani da zaposle mlade iz ovih kategorija. Uz pomoć ove baze mi smo u mogućnosti da brzo obavimo selekciju adekvatnih kandidata i da ih povežemo sa poslodavcima. Ono što je jako važno da kažem jeste da je za narednu godinu Nacionalna služba za zapošljavanje propisala po prvi put, dakle, je prepoznata ova kategorija izdvojena kroz aktivne mere za zapošljavanje i niz subvencija je propisano i određeno na koje privatni poslodavci imaju pravo da bi se negde još dodatno stimulisali. Kao što ste rekli na početku, razlika između loših i dobrih kompanija je upravo ta, ali je negde i odlučeno da se dodatno stimuliše i potpomogne to zapošljavanje mladih iz ove kategorije. Tako da kada je zapošljavanje u pitanju, kažem, ide negde poziv ka privatnim poslodavcima da pruže prvenstvo prolaza, a ovo su mehanizmi na koji se sve to može obaviti. Zorice, od kad radim prvi put u jednom razgovoru imamo dva termina povezana, banka i humanost. Kako ste vi kao Vojvođanska banka, kao kompanija odlučili da pomognete upravo ovoj deci? Vojvođanska banka kao banka koja posluje širom Srbije u delu društveno odgovornog poslovanja pre više godina se opredelila da grupu mladih bez roditeljskog staranja podrži, da pronađe mehanizme i načine kako da
te mlade učini vidljivijima, a to je jedna od aktivnosti koja Vojvođanska banka u okviru svog društveno odgovornog ili CSR-a, kako ga danas zovu, sprovodi u želji da bude aktivni član zajednice u kojoj posluje. To kada kažemo član zajednice, da. Dakle niste vi nikakav izdvojeni entitet, vi živite i radite upravo sa ovim narodom. Upravo i to. I to nekako upravo čini da je ovdje jasno. Upravo društveno odgovornog poslovanja i jeste svake kompanije, to je sad u poslednjih par godina, hajde da kažemo, postalo trendi. Jeste. Izraz društveno odgovorno poslovanje svakim danom dobija sve više i više na značaju. To je naime način kako kompanije pronalaze mehanizam da tamo gde ostvaruju svoj profit, deo tog profita ulože i u unapređenje uslova života i rada zajednice u kojoj ta kompanija radi. I kako pomažete deci bez roditelja, deci palih boraca konkretno? Ovako, mi smo se pre par godina uključili u podršku u ovoj socijalnoj grupi. Podrška projektu Budi svoj je samo logičan nastavak tog opredeljenja. Naša podrška se ne ogleda samo u finansijskom iznosu. Vojvođanska banka aktivno sa fondacijom, sa ekipom koja sprovodi projekat Budi svoj, pronalazi mehanizme i načine kako da ovu socijalnu grupu učini vidljivijom, prepoznatljivijom u društvu i na koji način iznalazi mehanizme da se njihov položaj unapredi. Postoji niz aktivnosti koje smo mi već do sada i uradili. To jeste, recimo, obzirom da se projekat uključi se, sastoji u jednom svom segmentu iz edukativnih radionica. Zadnja radionica u tom krugu radionica jeste radionica koju drže moje kolege iz ljudskih resursa. Mladim polaznicima projekta Budi svoj daju praktične savete kako da napišu svoj CV, kako da se predstave budućim poslodavcima, kako da se obuku i oni ostaju u vezi sa polaznicima ukoliko ima konkretnih pitanja. Stojim na raspolaganju, imamo ovih dana polaznika koji se obratio našem kolegi u HR-u da ga pita da li je CV dobar, da li bi mogao da ga unapredi. To je jedan deo. Drugi deo, polaznici projekta Budi svoj su boravili na moru u kapacitetima koje Vojvođanska banka ima na raspolaganju. Znači, pronalaze se svaki put kada Vojvođanska banka ima projekat stručni praksi, deo praksi pohađaju polaznici projekta. Do sada je zaposleno dvoje mladih iz projekta u Vojvođansku banku i to nije sve, svakim danom je nešto novo i nalaze se nove mere i mehanizmi da se njima pomogne. To da ste zaposlili da. U današnje vreme da. Dvoje ljudi da. Je fantastična vest. Nastavljate da sarađujete, tako? Ovo sad nije da svodimo bilans, nego ostajete u komunikaciji na zajedničkom poslu, da, jel da? Naravno, sledeća faza i ono gde jeste sada fokus ne naš iz fondacije uključi se, već nas zajedno sa partnerima, u ovom slučaju Vojvođanskom bankom i ministarstvom, jer zaista, kao što ste čuli, oni učestvuju u svakom segmentu ovog projekta i to nije donatorski odnos, već najlepši, najiskreniji partnerski da. Odnos. Tako je. I ono gde je fokus svih naših snaga za naredni period jeste onaj drugi segment samozapošljavanja, o kome smo malo pre pričali, koji ovoga puta, iako je banka u pitanju, neće biti start-up krediti i nešto što ste sami rekli da njima nije dostupno i dostižno. Već smo odlučili da u narednom periodu kupimo, adaptiramo i privedemo nameni jednu kuću, jedno seosko domaćinstvo koje će u potpunosti biti opremljeno, gde će se useliti šestoro mladih koji napuštaju sistem socijalne zaštite, koji žele da se bave poljoprivredom. I osim što će na tom imanju proizvoditi za sebe, ideja jeste da se pokrene i neka poljoprivredna proizvodnja od koje će oni privređivati. I taj projekat smo nazvali Budi svoj na selu, sada se razvija i zajedno sa Vojvođanskom bankom sada, kažem, razvijamo sve segmente, očekujemo negde, nadamo se na proleće, da će kuća prva kuća biti useljena, pozvaćemo vas da nam se pridružite. Da dođemo na useljenje, da. Pozdravite ovo dvoje, pretpostavljam da ih nekad i vidite i da jedna znate kako se dalje razvijaju. Jedna poznica je u sektoru za društveno odgovorno poslovanje. Zaista? I s njom neposredno sarađujete? Da, da. Sposobna mlada žena? Divna, pametna i prelepa. Drago mi je.
nekog ste uspeli dakle, da izvučete iz ponora koji je život da bio namestio u jednom trenutku. Mnogo vam hvala, divna priča. Rekla sam vam da ćete biti iznenađeni. Da kada se kaže banka, može sa tim da se poveže reč humanosti i da je stvarno tako. Zorica Rida iz Vojvođanske banke, Milana Jakšić iz fondacije Uključi se projekat Budi svoj, bile naše gošće.